Novi modeli Peugeotovih automobila očekuju vas u salonu automobila Točak Auto. Ovom prilikom posjetili smo ih i saznali koje sve mogućnosti nude ljubiteljima marke Peugeot. Ovih dana pristizaće još vozila, ali ono što bih ja želela da napomenem jeste da je ovde sa nama 308-ica koja je tražena već mesecima unazad i koja je evo konačno došla, tako da se mogu upoznati sa njom. Da li možemo da kažemo nešto malo više o ovom modelu? Verovatno poznavaoci znaju, ali za one koji recimo nemaju baš sve informacije. Ovo vozilo su dame birale kao sebi najlepše vozilo i najkvalitetnije. Ono je došlo znači sa ovim novim logotipom koji jednostavno istorijski i da kažem savremeno gledano povezuje istorijat Peugeota. Da li možete nam kažete nešto više o ovom nekom novom modelu koji ima nove performanse nalik na kokpit aviona? Tako je, to je da kažem naš najrobosniji SUV i on je ujedno i najtraženiji. Što se tiče instrumentable, ona jeste po uzoru na pilotski kokpit, s tim da ima 3D digitalnu tablu i multimedijalni uređaj, sad zavisnosti od paketa, dolazi u raznim veličinama. Ta 3D kontrolna tabla izgleda poput holograma i zaista je impozantno videti tako nešto. Ono što je još važno da napomenemo oko načina plaćanja ovih automobila u vašem salonu je šta? Pa mi sarađujemo sa svim bankama i sa leasing kućama takođe, a najbolju saradnju imamo sa Credit Agricole bankom. Tu je rok otplate 84 mesečne rate uz obavezno učešće od 30% i kamatu koja može biti u visini od 3,99 sa prinosom zarade i bez prinosa zarade 4,99. Što se tiče leasinga, tu je period otplate nešto kraći, 60 mesečnih rata uz takođe 30% učešća i približnu kamatnu stopu. Takođe imamo varijantu zamene staro za novo vozilo, gde možete svoje vozilo koje nije starije od 10 godina dovesti kod nas na procenu i mi ćemo vam reći koja je procenjena vrednost vašeg vozila, samim tim umanjit ćemo vrednost željenog vozila za vrednost vašeg polovnog vozila i dobit ćete vozilo po pristupačnijoj ceni, tako da pozivam naše sugrađane, imamo dosta pogodnosti i samo izvolite da nas posetite. Trenutno imamo u salonu model 208, model 308 i model 3008, a ovih dana stiže nam i 2008-ica koja je baš tražena. Što se tiče modela 308, boju koju očekujemo da stigne sada je zelena i to je i boja kampanje. Ta boja najviše ga ističe, baš je prepoznatljiv i nalazi se i ta boja na našim bilbordima trenutno. Mi ga imamo trenutno u beloj boji i u crnoj boji. Pored toga može se poručiti i u crvenoj i sivoj. Ostavimo deo što se tiče Peugeota 208, njegova kampanjska boja je žuta koja je bez doplate. Takođe dolazi i u sivoj, beloj, crnoj, crvenoj i plavoj boji. Koji je vaš favorit? Naš favorit je naravno plavi koji se nalazi ispred. Verovatno nije samo do boje, nego i do njegovog paketa opremljenosti, zato što on je Allure Pack paket opremljenosti, a takođe ima kao dodatnu opremu i 3D digitalnu instrument tablu. Da li ste probali neki od modela? Jesmo, probali smo Allure Pack paket opremljenosti 308 model. On je u vožnji baš onako utegnut, ima asistenciju za praćenje trake, obaveštava u retrovizorima kada se neko vozilo vama približava, ukoliko ste preblizu drugom vozaču u traci, isto izbacuje obaveštenje, navigacija i mape su odlične, ažuriranje je, mogu reći slobodno, ispred Google-ovog ažuriranja mapa. Dođite u salon da pogledate sve modele, konačno nema više zastoja i svaki model može da se naruči i uglavnom imamo vozila koja mogu i da se testiraju. Ukoliko razmišljate o novom automobilu, salon automobila Točak Auto nalazi se na adresi Cara Dušana 9.